snitched. Иди же сюда, ты шла. Что я, девочка? Evo, sad ću ti daneti kafu. Ja sve čekam, hoćeš... O, ja radim. Hoćeš se setiti, reko vidim, nećeš. Pa znaš šta to... E, i ove... Željko, molim te, ova kolica, Željko. Šta je bila? Šta je bila? Oj! Čekaj, gdje ćeš, ne možeš kod mene. Čekaj. Možeš ti ustati, mladi?